Dragi prijatelji, dobar dan. Naše kolege iz časopisa Hello napravile su glamurozan parti na kojem su se pojavile mnoge javne ličnosti. Ko je šta obukao i kako su se proveli poznati, otkrivamo vam u današnjem Grand Newsu. Hello Rooftop Party održan je u Beogradu i okupio je vodeća imena iz sveta muzike, filma, sporta, kulture i medija. Na ovoj glamuroznoj zabavi prodefilovale su mnoge poznate ličnosti, kao što je i običaj, pozirajući ispred brojnih medijskih ekipa. A dobro, ja volim kad se mi viđemo, tako da, dragi moji, drago mi je što smo zajedno večeras. Da ti kažem, žensko svako negde očekuje neke komplimente. Sad, ja se stvarno trudim da budem dovoljno neupadljiva i dovoljno upadljiva, kako da ti kažem, i dovoljno elegantna i dovoljno seksi, kako već. Pa sad neko pročitao ovako, neko pročitao ovako, ali u svakom slučaju, znaš da držim uvek do izgleda, do garderobe, do stylinga, šminke, svega. Zapravo veliku čast su mi učinili novinari 2003. godine, kada su nakon nastupa u Herceg Novom na slučajnim skalama ispisali danima neke divne tekstove apropo situacije cele koja je bila na festivalu, mog učešća, za uzimanje drugog mesta, tako da sam zahvala na tome. Pa meni ne prije iz prostog razloga što imam manjak vremena i onda me ovo samo unervozi, a ja sam neko ko je štreber i ako nešto ne stignem na vreme kao što i sad kasnim, mene to unervozi, a to je nepotrebna nervoza. Pa ovde su uglavnom kolege lepo pozdrave, lepo popričaju ko se dugo nije video. Sasvim normalna atmosfera, svi uživaju u lepoj muzici, hrani, piću, tako da ništa sad specijalno. Uglavnom svi dođemo da ispoštujemo ovaj divan događaj i da se malo podružimo. Tačno tako, evo došla sam da ispoštujem Hello magazin, kao i svake godine, evo i tu sam, pa makar i na sat vremena. Ne, ja nisam kao druge, prihvati dragi, hej, ono što me hladi, to me i radi. Zanimalo nas je kako Kaća provodi vreme kod kuće, jer je nedavno imala ozbiljne zdravstvene probleme. Pa nije baš da sedim kući, što je najgore od svega, trebalo bi, ali vratila sam se ponovo nastupima, naravno ne kao pre, malo sam smanjila mesečno, ali bolje mi je, mogu da se pohvalim, sam mnogo bolje osjećam nego kad sam bila u bolnici i kad sam izašla iz bolnice. Tako da jedva čekam da nastavim na radu svog drugog albuma i da izađu pesme i spotovi i da se pripremim onako kako treba. Zašto su svi ovako zgodni i lepi? Pa valjda se to i očekuje od crvenog tepika, da se budu zgodni. Pa da, ali ovaj put meni, ja kako sam ušla, svi su mi lepi. Ja ne znam koji su tvoji komentari, ja do sad nisam videla ni jedan loš styling. Izgleda da je prošle godine na istom događaju Suzana Perić bila zaljubljena, pa nikoga nije primetila, ali sada je drugačije. Ja nisam zaljubljena i sad primećam. Ja sam prošle godine u ovo vreme bila zaljubljena, sada nisam, pa sad primećam i mnogo sam srećna i zadovoljna. Uskoro nam se bliži za 3-4 dana letimo, cijela ekipa moje, ja, Lena Kovačević na Milano Fashion Week i predstavljamo Srbiju. I danas smo zatvorili cijelu priču i kolekciju spakovali, tako da sam presrećna. U Milanu će Lena Kovačević pevati sve vreme revije, što nije slučaj na revijama kod nas. Ti si prvi informisani novinar, svi kaže Lena nastupa na vašoj reviji. Da, Lena će celu reviju da peva, kao što je nekada na predno 3-4 revije, to je na Lagerfeldovoj reviji negdje u Moskvi se desilo. Lena peva celu reviju i napravila je skroz iznenađenje. Ja čak ne znam, pošto je morala bas da prati za manekinke, imamo 32 izlaza, rekla da će da bude iznenađenje i za mene i skroz onako malo pomerene, 2-3 njene pesme i neke interpretacije će da radi i baš onako, ja mislim da će biti dobar performans. Jer i sam znaš, nije samo bitno napraviti kolekciju i zabrati materijale i devojke, nego i muzika je, to ljudi zaborave, muzika i svetlo je 50% revije.
neke od zvanica stigle su i posebnom limuzinom. Pa znate kako, ponedeljkom, utorkom i sredom električni trotinet, a krajem nedelje već prelazimo na neke ozbiljnije malo. Metar po metar, metar, kao list na nosi. Dok je dolazila Ana Bekuta, samo se moglo čuti kakva mačka. A, jeli, a ko je rekao? Ja. Ti si rekao. Bravo, Zele, ti imaš ukus. Još jedan kompliment za Bekutu bio je da je haljina stoji kao Kim Kardashian. Znam ko ti je to šabre, znači da vas, ubiću vas obojicu. Šta fali Kim? Pa ne, ovo je haljina od pre Kim Kardashian, ovo je haljina koju imam 8 godina. Nekako sad izlačite te haljine. Igor Todorović je autor ove haljine i pogledajte kako je on to pre 8 godina, Kim Kardashian nije bila ni u povoju, jel? Pogledajte kakve haljine pravio. Poštujući elegantni dres kod, zvanice su dale sve od sebe da svojim raskošnim toaletama doprinesu sjaju proslave 600. broja magazina Hello. Pa boga mi, više sam imala dugih stvari tokom letnje turneje nego kratkih. Pa navikla sam se, u poslednje vreme sam tako malo više počela da nosim duže stvari, jer nekako ide i sa mojim godinama i mada ja volim kratko i dalje, odnosno moj suprug to najviše voli i nekako se najbolje osjećam jer mogu bolje da se krećem na sceni, ali duge stvari su ipak za crveni tepih, apsolutno ovako nešto bi trebalo. Pa volim, ili sam onako privatno casual, što bih rekla sportski, ali ipak ovo zahteva malo eleganciju, ja sam ispratila dress code i to je to. Volim da obučem nešto ovako, zaista. Uživam u tome kada je haljina glamurozna, kada je onako puna strasti, a mislim da ova haljina zaista jeste tako, ona je inače kreacija našeg domaćeg kreatora Borisa Karkutića, to moram da kažem. Jedino sam bila u dilemi da li obući nju ili ostalih 16 haljina koje su mi se dopale iz njegove kolekcije, ali eto na kraju je pala odluka da to ipak bude ova onako vješteća. Naravno da svi mi razmišljamo šta ćemo obući, ali ja sam znala već sigurno nekoliko dana unapred šta ću i kupim ja tako stvari, ono to stoji meni po nekoliko meseci, ali se čeka prava prilika. Kada se ovo sve završi, kreću oni modni živi, jesi spremna, koliko te uopšte zanima mišljenje tih modnih stručnjaka? Meni je najbitnije da se ja lepo osjećam. I pa eto za sada ovo što su komentarisali, sve su lepi pozitivni komentari, što je meni jako drago. Pa iskreno ti kažem, ja bih sebe ocenila 10-kom, zato što je to minimalno i jednostavno i volim da izgledam baš tako. A nije ni važno kako ćemo ceniti, ukusi su potpuno različiti. Leti ovo perje, specijalni efekti, ne znam, čula sam da će večeras biti glamurozno, pa smo onda poželili to u potpunosti da ispratim. To što ja u toku dana dok se izležavam, razmišljam, mogao bi to, da se popenjem u ormar i izdvojim to, pozovem moju žensku populaciju u kući da me pogledaju i to je to. I je uvek Amin onako dobro ili se... Pa ne, moram da ti priznam da ne, nekad moram da se presvučim i više puta. Dobrodošle suze moje, dugo sam vas dugo čekao, ona sad je drugom žena. Pejovićevu elegantnu odevnu kombinaciju pohvalila je njegova drugarica, novinarka Vesna Dedić. Zato je moj drug, zato je pevao pesmu prošle godine iz romana, zato smo pevali letos ispred kafića posle 3. i 4. loze, a i posle 5. Zato smo čekali zoru uz vino, zato se već 20-30 godina družimo. Jednom prilikom Pejović je izjavio da su svi svojevremeno bili zaljubljeni u Vesnu Dedić dok su studirali u Podgorici. To je bio period kad Jaco Pejović došao u Podgoricu na Podgoričku muzičku akademiju. On je bio došljak, a ja sam već bila tu sa nekim svojim kreditima. Korzo je bilo moje i kafići su bili moji. Sad su se stvari promenile. Sad mi kaže da sam slatka. Evo sad mi je rekao slatka si. Mijenja se vrijeme, crni je oblak, napustio grad. Dok je većina dama za ovo veče birala crne toalete, Nina Badrić je blistala u beloj haljini.
Ozbiljno? To nemoguće, ja sam mislila da će sve dame večeras biti u bijelom. Ja sam jedina u bijelom. Onda miriše na vjenčanje iduće godine. Ha? Nešto smutiš ili prizivaš? Ne, ne, ti samo postavljaj pitanje, ja dajem odgovor. I ovoga puta Dejan Milićević je pokazao da kada je crveni tepih u pitanju, sve se sme i sve se može. Pa možda sam prošli put bio debeli gepard, sada sam velika bašta. Neverovatno je da sam stigao i ispred mene se parkira taksi, izlazi Vidić koji mi inače kritikuje kako se obučem. Tako da vjerojatno će reći da vratim baki komplet, ali neki od mene živi zdrav, tako da svaki ovaj događaj nosi to da mi moramo da iritiramo, fasciniramo, objašnjavamo, a ja mislim da ja samo objašnjavam. Mene ne zanima čiji si. Milićević je nedavno na svom Instagramu postavio fotografiju sa Sandrom Rešić i najavio da im uskoro stiže prinova. A o čemu se zapravo tu radi? Ja sam napisao slučajno da je naša prva beba na putu, misleći naš prvi spot. Prvi put radimo Sandra i ja. Meni su ljudi masovno počeli inbox da čestitaju. Ja, moj drugar je napisao, pa evo i ja sam postao otac. Znači, nevjerojatno, kao kad će beba, da li je muško, da li je žensko. Fenomenalno, mislim, slučajno mi je palo to na pamet, ali vidiš, urodilo je plodom. Tako da, zovem vas na krštenje. Modni kritičari će tokom nedelje imati pune ruke posla zbog ocenjivanja zvanica koje su prošetale prvim crvenim tepihom nakon godišnjih odmora. A pripadnici našeg jet seta izgleda da na te komentare ne pridaju mnogo značaja. Bilo je ovo veče glamure i dobre zabave, a Hello magazinu želimo još mnogo uspešnih godina i što veću čitanost. Do viđenja!